tog popodneva, morao sam da se setim njenog tela i usnulog pogleda dok potpuno gola ležim na mom krevetu. Bilo mi je potrebno to, očigledno! Da sam se trudio da napišem pesmu, moja Miona. Znate, ona zna sve da uradi kako treba. Smeje se kad je potrebno, histeriše kad ne odgovara, plače kad je pravi trenutak, imala je lepe zaobljene kukove. Neki bi rekli da je debela! Meni je potpuno odgovaralo, dosta sad pesme išle nekako ovako. Pruži mi ruke tvoje tople, obuj mi me u svoju boju plavu, žutu, crvenu, ljubavi iza teških oblaka, ha, blizu si, daleko, ne, pusti me, odsluškuješ mi otkuca srca izmoreno dušo, šta pokušavaš da izvedeš, šta misliš da dokučiš, zašto me mučiš? Prekinula me ono kuc i pohrlilo sam vratima. Nikad ranije nisam čuo zvono. Otvorio sam vrati i gledao sljedeću ženu sasvim solidnog izgleda. Kako izgledano gleda u mene nisam je nikada ranije vidio. Zaista, Bože, šalješ mi još jednu, ne mogu ni sa ovim da se sada izborim. Bože, neoprostivi šarlatane, mogu li da uđem, upitala je Bekača. Naravno, govorio sam. Zašto sam je pustio da uđe? Panjina radoznala je, proučavala sebe veoma pažljivo, onda svaki kutak mišine sobe, zatim njegovu kitu. Drsko me posmatrala bezobraznim pogledom, jednog trenutka nije sela, već je samo šetala po sobi. Tamo amo, uplašio sam se, sama pojava te žene me ostavila bez teksta. Bila je očigledno Panjina, osjetio sam to po njenom dahvenom, glupavom crvenilu u obrazima. Posmatrala sam je se neverku, sve me to zbunjivalo. Jedna takva žena u mom stanu, o gospode, pa šteta mog djetinjstva. Imala je gustu crnu kosu, malo rascvetanu, ali nije mi smetalo, dlakala je bila, ali to mi nije smetalo. Veoma ravna i daskasta, ali imala velike sise, to mi je bilo lepo, i čmar je bio dobar. Bila je lepa, zaista što imala je čudnu capinu, ali nije bila ružna. Na usnama je imala davno namazan karmin, delovala je prljavo, no njena lepota nije bila poenta, već njena pizda. Čudno blistanje, nešto analno u njima, grudi su je bile prevelike i tužne, vidio sada se kaže jednostavno oškurca. Eto, kako mogu da vam pomognem? Na mnogo načina uzvratila je. Nisam baš neki pronalac žena, ali vrlo dobro znam šta je jeftina provokacija, te sam rešio da ignorišem tu opasku i dalje se kretala po sobi, drolja raspala. Simbol masturbacije. Evo je drka pizdu u mojoj sobi, nisam tačno znao što želi od mene, ali sam morao da naslutim. Tabani su me peckale, pogotovo Kita, ali i dalje sam si je se bojao. Jednom trenutku sam poželao da je udarim po čelu, Kita mi kaže: daj čmara, čitam oči već 7 puta i dalje ne mogu da se koncentrišem. Umeo sam da budem ovako propisna debilčina, baš kao mutav.